Gledalac ne podržava pevača pa je rešio da se obračuna sa njim tokom emisije. Ana Radulović je noćas u emisiji Narod pita ugostila Slađu Blindu, Luku Majčicu i Lepog Miću. Gledaoci su imali prilike da se uključe uživo u programu i da razgovaraju sa bivšim zadrugarima. Lepi Mića je tokom noći ulazio u verbalne sukobe sa gledaocima. Pozdrav za sve u studiju, samo hoću da kažem da se sećam kad je Mića kupio nekoj devojci stvari, rekao je gledalac. Ja mojoj devojci sam kupio bundu od 30.000 evra i zlatnu narokvicu i onda vratio u radnju i rekao paparaco je završen. Hoćemo da se kladimo da li sam kupio bundu i vratio bundu i narokvicu, rekao je da je snimanje završeno. Da li ti znaš šta je paparaco devojka? To je snimak od pre 10 godina, pitao je Mića. Ja sam video to pre par godina i to si čak rekao i ša. Ona je bila smeđa, a ti si ćelav, rekao je gledalac. To nije istina, ja nisam ćelav, samo se tako šišam. Znači da izmišljaš i lažeš. Paparaco devojka služi za takve kao što si ti, rekao je Mića. To ne priznaš da si iz neke Selendre, a ne da pričaš da si iz centra Beograda, rekao je gledalac. Ja se ponosim mojim poreklom, rođen sam u Sarajevu. Živim u najljepšem gradu Beogradu. Ja sam na tvoju žalost gradsko dete. Ja znam da vi mene ne volite što ja kad izađem iz stana vidim milion ljudi u knezu, a vi se gledate dvogledima po vašim brdima, rekao je Mića. Sada ima nova paparaco devojka, njoj sam uzeo automobil, ali bez ključeva. Kad ispuni sve, dobit će ključeve, našalio se Lepi Mića.